Da mi ulazite u kuću. Miloše, evo mi došli da vidimo kako izgleda šator studenta koji žele da uče. Vidimo ovde neke skripte, sveske. Ovo su vam sveske, uđite kamerom. Ovo su patologija. Ovo su visoki rečani. Bez toga ne idem nigde i bez ikone. Kosovo i Metohija. A ovo vam je ikona i patologija. Juče sam počeo sa jednom lekcijom, ne smijem da lažem da sam večeras nastavio, nisam, ali se nadam da ću možda uspeti sutra da nastavim, jer večeras je bilo teško dok smo organizovali sve šatore, hranu također narod koju nam je narod donosio, tako da nadam se da ću sutra. Koji je razlog što ste ovdje, recite mi? Gospodine? Šta kažete? Umiće vape, bre. Šta kažete, nemojte sad da mi pokvarimo klopu. A već si nam uslu, bre. Jeste vi studenti, recite, momci? Svi ste mi ovdje delovali ovako ili kao student ili možda već neki docent. Da hoću da učim. Hoćete da učite, a šta učite vi? Studenti, da. Ti! Marš napolje iz grada! Hajde! Ne, ej, beži bre! Ej! Bežite bre! Studenata, ne smeš da napadneš! Ne, ti si mene napalo! Jel ide, drugari? Ste zaboravili knjige neke? A? Šta studirate vi? Skloni se od mene! Skloni se od mene! Napadaš me! Vidi ovo! Prska suza se studente! Hoćeš još? Hoćeš još? Momci! Ne diraj me! Niko te ne dira. Ne diraj me! Skloni se od mene! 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 Skloni se, nije suzac, biber sprej! Skloni se od mene! Skloni se od mene! Preti nam suzavce! Skloni se od mene! Idite napolje, čovjek nam upu u kamp sa suzavcem! Skloni se od mene! Skloni se od mene! Halo, gospodine, spustite to. Dobro. Dobro. On se prilično loše osjeća, ne može da otvori oči, ima bolove u predelu vilice, u predelu leđa, ima učestali taj kašalj od tog, da li je to biber sprej ili već šta je korišćeno. Također dva njegova druga imaju problem, ne mogu da otvori oči, oni su nešto lakše od njega povređeni. Vođa studenta, nije vođa, jedan od studenta koji hoće da uče, jedan od studenta koji u Pionirskom parku tamo 2 nedelje već boravi, spava po šatorima, bori se kao lav samo za to da mu se dozvoli da studira. Najbolji student medicinskog fakulteta u Beogradu sa prosekom 10.00, jedan od najboljih studenta na čitavom Beogradskom univerzitetu, Miloš Pavlović, napadnut je, udaren pesnicom u glavu, naprskan, poprskan biber sprejom. Zašto? Zato što traži da uči. Koga napao? Pa neki kreten, neki manijak, neki ekstremista, opasan terorista, zatrovan lažima sa N1, sa Nove S. Hoće bukvalno građanski rat u Srbiji. Napadnut je Miloš Pavlović, najbolji student medicinskog fakulteta, dečko sa prosekom 10.00, sliku ovoga manijaka koji je pretukao, udario pesnicom u glavu dečaka. Evo ga, to je taj. To je taj manijak, otrovan đilasovskim lažima. To je taj. Evo ga, vidite ga. Užas, zar ne? Prišao Milošu Pavloviću, naprskao ga suzavcem, biber sprejom po očima, po glavi i onda ga krenuo da ga udara pesnicom po glavi. Kakva junačina, kakva bedna kukavica, kakva majmunčina. Prišao Milošu, glumio da je on tu došao da podrži, izvukao iz džepa biber sprej, suzavac naprskao po očima Miloša i krenuo da ga udara pesnicama u glavu. Uhapšen je i bit će najstrože kažnjen. Ovaj čovek
taj koji je napao Miloša Pavlovića ne sme dugo da izađe na slobodu. Pratit ćemo. Taj ne sme više, ne sme dugo da izađe na slobodu. Mora dugo iza nekih rešetaka da razmisli o tome što je uradio. Zahvalio bi se, izašao sam upravo iz tužilaštva. Oni su krenuli u terorističke napade. Javljaju mi iz kliničkog centra Miloš nije dobro. Pa na ovim snimcima dečko ne može da, dečko se guši, ne može da dođe. Dečko, ne znam da li tu imaš informacije, ali na ovom snimku se vidi još jedan dečko koji se hvata za vrat i ne može da diše i trlja oči. Takođe, evo ga ovaj crni dečko što se drži sad za glavu. Sad je na kliničkom centru uskoro... Pogledajte ovo, Miloš je u agoniji. Miloš je u agoniji. Ljudi, ovo nije normalno. Ovo nije normalno šta se... Pogledajte najboljeg srpskog studenta. Student, najbolji đak i u osnovnoj i u srednjoj školi, sada najbolji student, ja ga i privatno poznajem, divan dečak. Najbolji student medicinskog fakulteta u Beogradu, predivno dete, lepo vaspitano. Dakle, neverovatno koliko je lepo vaspitan, miran, tolerantan, demokratičan ako hoćete. I neko ga napadne, i neko ga linčuje, i neko krene sa idejom valjda da ga ubije. Stravično nasilje nad mladim čovekom, Miloš ima 21 godinu, svakako najboljim studentom naših univerziteta. Ne samo univerziteta u Beogradu, nego državnih univerziteta u Republici Srbiji, redovnim studentom 3. godina medicinskog fakulteta univerziteta u Beogradu, prosek 10,0. Užas. Sad je napadnut na najstrašniji mogući način, na način da mu se ugrozi život. Ovo mora biti tretirano kao pokušaj ubistva. Kažu lekari, Miloš ima strašne bolove u bradi, leđima, vratu, ne može da otvori oči. Toliko je naprska, dakle, u oči, zbog čega mu je izgleda i teško oštetio oko jedno. Majko moja mila. Pa taj treba da odgovara za pokušaj ubistva. U pravu si ti. Pokušaj ubistva. Ovo je ubistvo u pokušaju, bre. Pre svega da se zahvalim svim novinarima koji ste došli ovde da ispratite situaciju. Nas trojica, uključujući i par naših kolega, sedeli smo mirno u našem šatoru. Na što smo mi mirno sedeli. Ili ide drugari? Mi smo ustali. Ste zaboravili knjige neke? Reći ću gospodin, jer sam tako vaspitan i odgojen. On je nasrnuo na nas, ušao u naš fizički prostor i tom prilikom je mene udario laktom u bradu. Bio je jak udarac, nije bio najsnažniji da mi polomi kosti, ali bio je jak. Šta studirate vi? Skloni se od mene, napadaš me. Gospodin je polako krenuo nogama unazad i onda je izvadio biber sprej. I u jednom momentu je upotrebio suzavac. Napadate me, iskoristite nam biber so. To nije so, nego sprej. Mi smo jasno pokazali da se ne plašimo nikakvog biber spreja, nikakvog suzavca, ničega, nego smo ga jednostavno zamolili, plašeći se za bezbednost ostalih kolega, jer sam tako vaspitan i odgojen. Žao mi je što mu nismo uspjeli uzeti taj suzavac pre nego što ga je upotrebio, jer sam tako vaspitan i odgojen. Vidi ovo, prska suzavce studente, naponaši suzavce. Skloni se, nije suzavac, biber sprej. Preti nam suzavce. Mi smo udahnuli taj suzavac, ušao nam je u nos, u oči i mi smo, pekle su nas oči, ali povrh toga morali smo da izdržimo sve to radi bezbednosti ostalih kolega, jer sam tako vaspitan i odgojen. Pozvali smo hitnu, jer meni je već brada počela da trne. Njih dvojica već su počeli mnogo teže da dišu, ja nisam odmah počeo teže da dišem. Oči su me pekle, ali nisam odmah počeo teže da dišem. Nakon par minuta sam i ja osetio da sve više i više kašljem. Hitna je ubrzo došla i smestili su nas u vozilo i prevezli u urgentni centar. Kada me udario laktom u bradu, ja sam malo se nazad udario od stolice koji su tu bili i da sam morao da legnem u ambulantnim kolima. To je upravo zbog toga što sam udario ovde tim lumbalnim i torakalnim sakralnim delom kičme i zbog toga me malo bolelo.
tim lumbalnim i torakalnim sakralnim delom, tim lumbalnim i torakalnim sakralnim delom, tim lumbalnim i torakalnim sakralnim delom. Na tom snimku se najbolje vidi kako nas prska biber sprejom. Mi smo nasilnici što želimo da učimo. Iako su nas napali, mi ponovo šaljemo poruke ljubavi. Zato što mi nismo tako odgojeni i vaspitani. Cepaj, predsjedniče! Idemo! Lumbalnim i torakalnim sakralnim delom. Najbolji student medicinskog fakulteta. Tu je knjiga da se uči, uz ikonu su i sendviči, koliko da se ne preuči, dođi nama se priključi. Prijatelju, jel si dobro, peku oči, samo hrabro, biberso i drugi začin, čista savest, to je način. Lumbalno i sakralni, torakalni, moralni, lumbalno i sakralni. Ti si otišao, aj sad si slobodan. Kad porastem bit ću đaci. Radi nam biberstvo. To nije to nego sprej. Ti, maš napolje iz grada, hajde! Beži bre, nešto bre. Studenata ne smeš da napadneš! Cepaj, predsjedniče! Kad porastem bit ću đaci, Vukovci smo ne glupaci, glumit ću ko svi junaci, množit će se srebrnjaci. Miloš je u agoniji. Jeste vi student ili možda već neki docent? Napadnut je Miloš Pavlović. Kad porastem bit ću đaci, Vukovci smo ne glupaci, glumit ću ko svi junaci, množit će se srebrnjaci. Kad porastem bit ću đaci, Vukovci smo ne glupaci, glumit ću ko svi junaci, množit će se srebrnjaci.